Odavde se nastavlja put prema manastiru Svetog Jovana Krstitelja u Matejevac. Pokušat ću da snimim kompletan put. Sve do samog manastira. Gore kod manastira je zabranjeno bilo kakvo snimanje i ostalo. U stvari, možda je sad i dozvoljeno. Ovaj video će potrajati sigurno jedno 10-ak minuta, jer ima mnogo toga da se snimi i da se prikaže. A do sada, koliko sam ja mogao da vidim na pretraživajući i Google i YouTube, ovo ovde nije ni snimljeno ni prikazano. Tako da, eto, možda ću biti prvi, ili šta ja znam, koji već da snimi, koji će snimiti put do samog manastira, do same svetinje. Inače, preko leta u ovom ovde potoku ima mnoštvo rakova, što znači da je voda perfektno čista. Evo malo i snimka od prirode. Inače da napomenem, danas je 30. januar 2020. godine. Da kažem, neka zima, ali zime nema. Tu je temperatura oko 5-6 stepeni u plusu. Do manastira, koliko možda vidite, tu ima i neke struje, nešto je sprovedeno. Možda od telefona i interneta, ali to ćemo vidjeti gore. E sad, u prethodnom snimku do samog prilaza do ovog kanjona prema manastiru Svetog Jovana Krstitelja, vidjet ćete snimak gde je ne znam zbog čega i kako i ko je kome dozvolio da nešto što je istorijski važno i bitno pretvori u svoje vlasništvo, tipa neka pećina je pretvorena u sopstveno vlasništvo nekog lika koji proizvodi pečurke u toj pećini. I totalno zabranjen prilaz i ulaz. Hoćete vidjeti, najvratnije ćete vidjeti u prethodnom snimku i tako dalje. Inače, put do samog manastira vodi kroz neke staze, stazice koje jako nisu, uopšte nisu teške za hodanje. Vrlo su, što kaže naš narod, pod nogu, nisu naporne, a celo vreme ovog puta je žubor potoka koji, kako da vam kažem, nešto neopisivo. Treba doći, videti i čuti, osetiti i tako dalje. Šuma prevashodno grabova šuma, kao što drugoj i ne može da bude ovde sem grab koji možda raste u ovakvom kamenjaru.
za ovakav video koji sam planirao možda pre par godina, se čekalo za eto, neki trenutak gde ću imati slobodno vremena da se prošetam i da snimim sve ovo što do sada snimam. Inače, sve ove šume su jako posjećene od strane ovdašnjih ljudi koji beru pečurke. Ima jako puno pečuraka, lisičara i vrganja, kao i ostalih šumskih pečuraka za koje oni znaju da su jestive ili ne jestive više puta. Za nekih stotinak metara ili ti par minuta se približavamo samom prilazu do manastira. U stvari ima više od stotinak metara, gdje je sam prilaz manastira jako lepo urađen kroz ovaj kanjon, da ga nazovemo kanjon, odnosno potok ispod manastira, gdje su monasi i poslužitelji manastira odradili jako lepu baštu za boravak ispred manastira. Tako da to ćete vidjeti sliku. Ja sada ne opisujem mnogo. Ja vam opet bacam akcenat dole na neki potok, na neku reku i na sam put i putanju. Evo sad u daljini se primjećuje ovo belo zdanje, zgrada samog manastira Svetog Jovana. Sad ću na kratko da prekinem snimak, pa ću da nastavim kad budem došao baš blizu samog ulaza, odnosno silaza prema manastiru. Evo, nastavljamo dalje. Tu smo ispred samog manastira i vidi se konak za sve koji opslužuju taj manastir. Za sam manastir sad trenutno ne znam da vam kažem potpune detalje kad je sagrađen, koga je sagradio i ostalo, ali evo, možda negdje i piše, pa ću vam snimiti taj sami natpis. Inače, manastir Svetog Jovana Krstitelja je inače i slava moja krsna, koju ja slavim 20. januara. Sveti Jovan Krstitelj. E, sad ćete vidjeti šta je ovdje sve prikazano, dokazano. Ako baš i ne vidite sve, da pročitate jedan puta, vi stopirajte video pa prelistajte ovdje šta sam sve napisao. A pa ćete vidjeti
ono što sam pričao da je ovde jako lepo uređeno. Odavde se možda i ne vidi da je nešto posebno uređeno, ali kasnije ću vas provesti da kroz snimak ću prikazati šta je sve urađeno. E sad, pošto ulazim u samu portu manastira, ja prekidam ovaj video, pa ćete video nastaviti da vi gledate pod brojem 1, odnosno pod brojem 2. I to je to.